Ljudi su se razočarali u tramvaju i više nemaju ništa, ne traže od života. Oni su se nadali kad je bio ta fina jezda i sad više nemaju šta da se nadaju. Sad su penzije plate male i razočarali su se. Neka su se nadali, neka su ljudi uživali u životu i jeli su više tikvica. A sad nema više tikvica. Sad ima, ali za skuplje pare. A tvoja plata i penzija mala. Gospodin Leotašević. Kako si ti, druže? Evo, komšija je uz mene! Nemoj da si... Elegantan si, obrijan si. Evo, ova žena, ali nešto mi ona hoće da priča, ali boji se kamere. E, to ne valja. Nemoj da diraš. Ne. Ona hoće da kaže, ali da se ne vidi. Pa kako možeš da kažeš da, u mraku? U mraku. Budi ženo u mraku, a ne u mraku. U mraku se ne vodi ljubav jer se ne vidi. Šta imaš da vodimo ljubav u mraku? Ništa se ne vidi. Ne. Ne. Život je lep, jedino krem. Ale. Kako si? Trudim se da bude dobar, slušim narod. I nemoj da budeš... Slušim narod. Gledaj pozitivno ovaj život. Ja gledam, ali pi lepo. Ne spuj se! Ne spuj se, druže! Drugari se! Ne spuj se! Jedi kupus! Kiseli! Kiseli kupus! Kiseli kupus! Drugarice, jedeš kiseli kupus? A ti, drugarice, jedeš kiseli kupus? Ne. Je dobar kiseli kupus? Ne. A ti, drugarice, jedeš kiseli kupus? Ovo ne jede. Kiseli kupus! Kiseli kupus! Kiseli kupus! E vi jedete kiseli kupus? A raosoj pijete? A šta vi mislite o raosu? Pošto to stari lek. Odlično. Znači, protiv kancera i protiv... Sve. Znači, i za razbuđivanje. Da. Znači, prvo treba ljudi da uzmu raso, a ne cigare. Bravo. Znači, zdravo živi i da ne budu ljudi krivi što nisu uspjeli u životu. To je ono što su oni mislili. To nije neuspjeh. To je u stvari uspjeh, ali na drugom mjestu, a ne ono, ideš tamo gdje nema uspjeha. Tako je. Ako sam ja, ono... Sve se dobro uspjeha. Znači, ako ti ne možeš da budeš teniser po svaku cenu, to nije neuspjeh, nego ideš tamo gdje imaš uspjeh, je tako? Pošto sad ja snimam ove klipove, ja se najbolje snalazim i komunikacija. Tako je. A onaj pekar vam pravi bure. Znači, svako je talentovan na nešto. I treba da pronađeš sebe u nečemu i onda ćeš biti sređan. A ne po svaku cenu da radiš stvari, a ne poznaješ materiju. Tako. Moraš da budeš da prožimaš materiju ko ja. Tako je. Neka sreća prati i širi ljubav, brane. Širi ljubav. Širi ljubav i prši krompire. Krompirici! Krompirici! Prši krompire, zvogarice! Prši krompire! Ale ale! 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 Prši krompire! Prši krompire!